Ša je izvođač koji već decenijama uspješno pliva na muzičkoj sceni. Prvo je privlačio pažnju u svojim pesmama, a sada privlači pažnju svojim privatnim životom. Kako izgleda život post realitija, saznat ćete u ovoj emisiji. Moj današnji gost je Nenad Aleksić Ša. Ša, kako si? Ćao, prvo da kažem ćao. Evo, kulturan, prvo da se pozdravi sa gledaocima. Naravno, super. Osjećam se baš dobro, ovako se nisam osjećao. Pa kao što ste rekao, pre ovog snimanja, proteklih 10 godina, ovako nisam bio smiren, opušten. Zanimljivo je to kada si ušao, baš sam videla si puno ovako pozitivne energije, rekao si nikad se bolje nisam osjećao. Šta si to sve promenio da bi se osjećao ovako danas? Pa, prvo društvo. Znači okruženje, to je ono 90% ljudi sam liferovao ono negativnu energiju i ljude koji mi crpe energiju. I nekako, od kad sam sam, ono naučio sam da soliram i upoznajem sebe. Da, to je. Sa tim kućnim poslovima, kući, kako sam sve to? Kidam bre, perem, peglam, kubam, ali bukvalno, to sam i ranije radio, ali sad ono, učestalije, da. Znači, u suštini samo ti treba neko da ti pruži nežnost. Da, treba mi neka žena da bude domaćina, ja ću biti domaćica, pošto sam se navikao, znaš kao. Pa da, sam mi pali malo pažnje, to trenutno sam sam, ali dobro, polako, ne žurim nigde, stvarno. Ne, neko si da voliš što si sam i da te ušte sa trenutno ne interesuje to sa kao nekom uvoljnju. Pa da, onako, piskaram eto sa devojkama i to, ali sve se završava na tome. Ono, ako se vidim, popijemo piće, klopamo nešto, odgledamo neki film i to je to, bukvalno ništa drugo ne radim, ne ulazim ni u kakve odnose, ne ulazim u veze. Trenutno soliram, trenutno ono, radim na sebi, radim na pesmama, to je ono što me zanima. Tako da... To je fokus, muzika. Da, fokus je muzika i ja. Dugo nisi izbacio pesmu, to je ono što smo pričali, sad ćeš ti to reći gledalcima, jedno vreme si totalno mi se nekako povukao i gledam, ono, nema ga nigde. I onda si izbacio ove dve pesme. Što si čekao toliko dugo? Pa gledaj, po izlasku iz realitija, znaš da sam bio baš razbucan, onako glave, ono sve što sam doživeo. Nije bilo lako nositi se, znaš, sa javnošću i ono kad te svi nekako osuđuju zbog svega što si uradio. I onda sam se malo primirio, da bukvalno radim na psihi, da radim na sebi, da radim na glavi. Čak sam i nastupe odbio i sve to, ali gazde klubova su ono, uvažile sve to moje, zato što znaju da je teško ono, kad izađeš da se prvo sastaviš sa samim sobom i da ovaj, se adaptiraš na ovaj normalan svet. Izađeš iz onog sveta, pošto, znaš, posle 10 meseci tvoj mozak razmišljaš kao reality učesnik, ne kao ljudsko biće koje živi normalan život, tako da... Taj period adaptacije, sad sam se adaptirao skroz, došao sam sebi i onda sam odlučio opet da se vratim muzici. Sad pun gas, dve pesme izbacio, krenuli nastupi, Bogu hvala, tako da je to to. Vratit ćemo se na taj period u realitiju. Zanima me dve pesme. Prva je April, a druga je Ojoj. Sad zanima me ta pesma April, kako je to romantično sve napisano? To ti je sve ono što opisuje taj period i vezu, Tarinu i moju. Sad imao takvu vezu kao što je ta? Ne, ovo je najčudnija veza koja mi se desila, ovo je najturbulentnija, onako, sve je kao neki film, sve se nekako prebrzo izdešavalo, ali ajde, mogu da kažem da je sve to bilo zanimljivo, nekajem se uopšte što sam ušao u tu vezu. Finalni proizvod, da kažem, je ta nekako pesma. Pesma opisuje sve to što nam se izdešavalo, zato sam i uradio taj spot i onako sa natpisima iz novina i sve to. I kroz pesmu opisujem ceo taj period i sva ta dešavanja, sve to je lepo i ružno što nam se desilo. Nekako kada sam slušala pesmu, više sam čula lepih stvari, moram da budem iskrena. Da, pa ja se uvek hvatam za lepe stvari, te ružne onako potiskujem i iz svake veze, iz celog tog perioda izvlačim samo ono lepo. Onda ide pesma Ojoj, sam mi zanimljivo što zove tako. Pa, rekao sam ti, onako naziv je malo glup, ali glup naziv se lako pamti i onako razmišljao sam, prvo je trebalo da se zove Znamo se od ranije. E sad ti dođeš u klub i sad kao mašaš DJ-u, e pusti mi pesmu Znamo se od ranije, šta Znamo se od ranije, pa kad kažeš Ojoj, a to je Ša, da, to je to. Tako da, kratko, jasno i... DJ zna šta da pusti odmah pušta hitove. Reci mi, kako su zaživjele te pesme, si zadovoljan? Prezadovoljan, April znači šuri, April i dalje, znači kad je izašla pre mesec i pol, nema ni dva, ne znam, tako da... Da, što ste pitala malo pre, kažem zanimljivo, izašla u septembru, a zove se April. Da, pa April to je ono, Tara rođena u Aprilu, ja rođena u Aprilu, čak smo i psu dali ime April i pesma se zove April, to je kao sve to što nas opisuje, ajde, taj mesec.
nekako kako sve ovo pričaš, ovako delo mi kao da je to ono za ceo život. Majke mi moje, i pesma, i nekako i pas, i nekako cela ta priča mi deluje kao da je baš ono, si mislio da će to biti za ceo život. Mislio sam i to, onako, kažem ti, cela priča je filmska priča. Sad, šta se sve tu izdešavalo, samo nas dvoje znamo. To filmski. Da, filmski, bukvalno jedan film, ali da kažem, to je i drama, i komedija, i akcija, i horor, i sve živo. Tako da smo mi smo svi žanrovi u stvari. A druga pesma je onako klupska i ovaj nekako zvuk koji je trenutno aktuelan i uradio sam eto da se oprobam i u tom fazonu i prolazi super, evo i dalje u trendingu, pre nedelju, 6 dana tačno je izašla, 10. sam u trendingu, za muziku meni to top, posle 25 godina karijere mene i dalje slušaju i dalje sam tu kao najslušaniji, ne najslušaniji nego jedan od najslušanijih, nisam se lepo izrazio. Svi koji su pretežno 90-ih počinjali tada bili jako popularni, ne kažem sad svi da ne generalizujem, ali ne održavaju se tako kao ti nekolicina. Teško je održati se i sada? Pa nekako se ja lako adaptiram i nekako plovim kroz kako to da kažem, nove generacije, iz generacije u generaciju prilagođavam se i tačno gledam šta onako šta je aktuelno i jedan sam od retkih koji može da se prilagodi tom novom fazonu, novom zvuku, zato što volim muziku, osjećam muziku i ne osjećam se kao neko ko traje još od 90-ih. Sad htjela da kažem, ne osjećaš se kao da si iz 90-ih. Nego kao da sam sada lik koji je evo sad uplovio celu priču i tako sebe i onako naštelujem i valjda zato i trajem to i ljudi prepoznaju. Ti si za ovih 25 godina sad si rekao sam dosta toga napravio i dosta si, sad iskreno kažem, i novca napravio. Mene zanima zašto si uopšte ušao u reality. Većina ljudi ulazi u reality zašto nema novca i hoće nešto da napravi. Ti si već bio izgrađen u potpunosti i još si bio, kako bih rekla, i finansijski dobro potkovan. Bio. Znaš kao, bio finansijski dobro potkovan. Pa gledaj, u tom periodu mi je bilo jako dosadno. Krenulo je ovo doba korone i sad kao šta da radim, navikao sam da putujem konstantno, da sam stalno... To je baš bilo dosadno, ljudi moji, znači ono kao baš. Ne, meni je baš bilo dosadno jer navikneš da si non stop na putu, da nisi nikad kod kuće i to i odjednom sad ti kao trebaš da si kod kuće, još da ne smeš da izlaziš. Bio onaj karantin kad su nas onako zatvorili i kao morao si kod kuće da provodiš vreme. Sada mogu da kupiš neku kuću na selu? Ne znam, gotivim ja i to, ali ja sam lik koji ne voli da mu je previše onako mirno i tiho. Ja volim da je malo onako zanimljivo i da je turbulentno i da je ludo. I da je ludo, da. Ne volim ni osobe koje su mnogo mirne. Sve to što me previše umiri, mene onako baca u depresiju, tako da sam iz dana u dan sve više bio depresivan. I ajde, dobio ponudu za reality, rekao hajde, odeš, zaradiš parice i bude ti kao zanimljivo, nešto se dešava. I onda sam napravio da mi bude prezanimljivo i onda sam izgubio tamo pare u realitiju, izgubio napolju pare, tako da sam loš. Kako to sa osmehom kaže, ja ne znam, meni bi se želudac prevrnuo. Svi živi, gledaj, svi živi, me pitaju kako, vrate, i da se desilo, znači ne postoji osoba, bukvalno sam ja jedan jedini koji je sve to prihvatio nekako, ajde, okej, ne mogu da kažem da mi ne pada teško što sam izgubio toliko novca, jer sam sam zaradio taj novac, krvavo zaradio taj novac, sad sam ovako izgubio, ali opet kažem, znaš šta, život je jedan, živim, brate, idem dalje, ko zna šta me sutra čeka, možda napravim i više para, možda nikad ne napravim više te pare, ali opet gledam da mi bude zanimljivo, idem dalje, pratim svoj put. Zapisano je kako je zapisano, pičim, pratim, to je to. Šta, ako bi se vraćao... Razmišljati ovako, definitivno, nego drugačije. Gledaj, ako bi se vraćao, no to ja, šta sam izgubio, bacio bi sebe u depresiju, a ovako gradim sebe dalje. Ne znam, našao sam neke nove stvari koje me zanimaju. Znaš, pronašao sam nekog novog ša, nekog novog Nenada. Kažem ti, i to sam već par puta rekao, ja sam neka nova verzija sebe i sviđa mi se kakav sam sada i hoću sebe da nadograđujem dalje. Kažem ti, kao da neki novi život da sam dobio. Morali izgleda sve ovo da se desi da bi negde pronašao sebe. Ko zna zašto je dobro, tako makar starije ljudi kažu. Zato ti kažem, kao da sam dobio neki šamar od Boga za sve neke gluposti koje sam pravio, dobio sam ozbiljnu šamarčinu, ozbiljnu lekciju, bukvalno sam više puta onako izlazio na prozor i govorio kao hvala ti na svemu i na ovoj lekciji nemoj više molim te. Znači, bukvalno mi je tako bilo, nekako sam naučio lekciju, znam koje su moje greške, gde više da ne grešim, naravno, svi grešimo, ne kažem, ja ću biti bezgrešan do kraja života, čovek sam. Tako da, ali pratim svoj put, ali znam gde sam grešio i bit ću obazriviji, znači u narednom periodu i što se tiče veze i što se tiče drugarstava i svega toga, tako da, eto, malo sam, mogu da kažem da sam malo zreli izašao iz ovoga,
Što se sve tamo dešavalo? Kažu ljudi da kad uđu u reality da je to totalno neka druga dimenzija i da ti više nisi ti. Sad ti to meni objasni, ali to jesu objasni malo gledalcima. Gledaj, znaš kako, sve bi to izgledalo kao, i izgleda kao čupalica. Ja da kažem, ne znate vi dok ne uđete u reality. Svi govore, majke mi, ali ja ne razumem što se to dogodi ljudima, nisi ti jedini koji je to rekao. Novi svet. Novi svet, postoji samo taj svet, postoji samo ljudi oko tebe na koji si usresređen. Ti ovako sad se iznerviraš, ja te iznerviram nešto, ti me oteraš u tri lepe, razumeš, ustaneš i odeš. A ovako ako te iznerviram u realitiju, mi smo zatvoreni, moraš da me gledaš svaki dan. Pritom ne spavaš koliko treba, ne jedeš koliko treba, pritom imaš gomilu zadataka, pritom imaš gomilu nepoznatih ljudi, pritom imaš ljude koji nisu baš toliko fini oko tebe učesnici, imaš i dobrih, imaš i loših. Imaš oni koji namerno gledaju da te nerviraju, koji idu za tobom i namerno da ti izbaci iz takta 24/7. Ti trebaš po ceo dan da se nosiš sa svim tim situacijama, e onda ti priđe neka osoba koja ti se prilagodi, koja ti ide uz, koja ide onako uz tebe, pa jesi gladna, jesi žedna, poklanja ti pažnju non stop, naravno da ćeš da se vežeš za tu osobu. Ako sam uspela razumem, vama treba neko tamo na koga možda se oslonite, kome je kao možete da verujete. Veruj mi, uvek ti treba neko da te zagrli. Kako je psihološki to napravljeno, sad razmišljam. Ozbiljna, to je ozbiljna igra i za ozbiljno jake glave, za ozbiljno jake mozgove. Ja kažem, ja sam milion puta pao na testu tamo, ali opet sam iskapirao da sam toliko psihički jak, jer posle svega toga ovako da budem psihički jak i ovako stabilan, meni je ovo šok. Evo iskreno, meni je ovo šok. Za sve to što se desilo, opet sam gledao kao neku životnu lekciju i opet sam upoznao nekog novog sebe i upoznao sam i svoje mane. Gledajući sebe sada kroz razne snimke u realitiju, kada si gledao sebe kada si izašao, prva stvar kada si izašao iz realitija, seo ispred svog kompjutera ili druga stvar, šta ti prvo palo na pamet? Bože, gledam sebe i kažem, Bože, kako ja nisam bio normalan tamo, ko je ovaj čovjek, majke mi, baš sam izgledao u pojedinim situacijama kao ono, totalno izbezumljena ličnost i kao neki, ne ludak, ali totalno neka budala. Stvarno, ne u svakoj situaciji, ali gledam u pojedinim situacijama, e sad, s ove strane kad gledam, jo, vrate, užasno je, ali opet, sad kažem ti, okolnosti su takve bile da jednostavno iz čoveka izađe sve ono i što jeste i što nije. Veruj mi. I sad mnogima kao, ne želim da se pravdam, nikad nikome, ja sam to što jesam. Ali definitivno... Podeliš svoje iskustvo kako to zapravo izgleda tamo, jer mi možemo samo da gledamo na TV-u, ali mi nismo tamo i ne znamo kako to izgleda. Da, pazi, definitivno taj lik u realitiju koji sam bio, to nije ovaj pravi Nenad, ovo je pravi Nenad. Čak i ovaj sad Nenad, ovo je tek sad pravi Nenad. Proteklih ne znam koliko godina sam opet i negde jurio sebe i izgubio sebe, jer sam opet i putovao, radio, samo razmišljao o parama, o nastupima, o svemu tome. Nisam imao vremena za sebe. Veruj mi, sad totalno upoznajem onako sebe i mogu ti reći da sam zadovoljan sa ovim. Svađao si se tamo sa ljudima, da li bi, na primjer, da si napolju bio, da li bi možda više ispulirao? Da li si tamo više bio, ne kako kažem, agresivan, nego više nervozan? Pa jesam, kažem ti, opet ne spavaš dovoljno, ne klopaš dovoljno, opet imaš ljudi oko sebe koji ti vise nad glavom, koji ti ono, turiraju mozak konstantno. Ovako kad si sam svoj, znači kažem ti, odeljiš se od svih i uspeo sam da kanališem tu svoju energiju, ja mnogo energije imam, ja sam baš po prirodi brz i kažem ti, usmeravam na prave stvari. Liferovo sam, kažem ti, ljudi i života i totalno sam se posvetio sada sebi i totalno sam onako smireniji i sve to i nisam onaj lik kao što sam bio u realitiju, nije me tako lako izbaciti sad iz takta. Sad i neke stvari koje su me ranije nervirale, sad onako, brate, ne opterećuju me, a ranije mogu da se iznerviram oko gluposti, sad ne uopšte. Mnogi ljudi kada komentarišu kažu da je Srbija ono što mi vidimo u realitiju, šta ti misliš o tome? Pa nije to samo, znači tamo, kažem ti, tamo ljudi... Balkan, da se bolje izrazim, Balkan. Pa nije, gledaj, tamo i ono što jesi i što nisi pokažeš, veruj mi, nije to tako. Kažem ti, okolnosti su takve. Ovde se naspavaš i manja verovatno će da mogu da ti iznerviram kad si odmorana, nego kad si premorena, zamisli, nisi spavala i sad dolaziš na intervju, ja ti nešto kažem, pa naravno da ćeš da izvileniš, zamisli kad si odmorana, šta god da ti kažem, a brate, ovde uđe, ovde izađe. Kažem ti, okolnosti su takve, nismo to baš, mi nismo mi baš takve. Iskreno, evo ti je najiskrenije da umemo mi da budemo i normalni, mnogo. Kada si izašao iz realitija, da li svi ti ljudi koji si gledao tamo, s kojima si izružio, sa njom si i bio sa Tarom, da li je to sve drugačije izgledalo napolju? Svi ti ljudi, da li su bili skroz drugačiji? Pa kažem ti, nisam preterano ulazio u neka prijateljstva van realitija.
zato što dosta toga uvidiš i dok si tamo, ono, uvidiš da su ljudi lažni, da onako zarad nekog opstanka u realitiju će da urade sve i svašta, kreiraju sami po sebi, daju sebi zadatak neki i ovaj, na primjer, ako si ti glavni akter sada i ti si najaktuelnija tamo i dođem ja kao neki pere i sad se tebi prišljamčim tu, razumeš, i kao budem uz tebe, savjetujem ti nešto, glumim ti drugara, u stvari ti nisam drugar. Tako kad izađeš, shvatiš da je malo onako pravih iskrenih onako ljudi iz tog realitija, sa par njih sam dobar, ali bukvalno sa nekolicinom. 90% ljudi me ne zanima. Sa kim si on su onako dobrim odnosima nakon realitija? Pa ne znam sad, ono, neki ljudi koje sam poznavao i pre realitija i kroz muziku i sve to, sa njima sam i dalje cool. Tako da sad ne bi ponaosob ono izdvajao, ali sa par ljudi, baš sa par ljudi sam ok, sa 90% ljudi. Ne da nisam ok, nego me jednostavno ne zanimaju ko su ti ljudi. Sada kada si izašao iz realitija, kako gledaš se na svetu? Da li bi ikada ponovo ušao i opet to uradio? Mislim, ne mislim uradio iste postupke, nego da li bi ponovo ušao? Da li bi se odvažio da ponovo uđeš? Da li bi se ponovo oženio, ušao i razveo se? Pa gledaj, previše. Nikad ne reci nikad, ja bih te lagao. Sad mogu da te lažem i da kažem, ne, nikad, kakav realiti. Ono kao što sam rekao pred ulazak u sezonu 4, kad su mi intervjuisali i kao, da li bi prevario suprugu, da li bi pred kamerama kao vodio ljubav, da, ja kao nikom. Kako si zaboravio jednu momentu na nju, taj deo mi nije jasan? Kako misliš? Pa zaboravio si je sigurno, pa si se usredsredio na tu drugu osobu, na to misliš? Pa ne znam, srce kad odabere drugu osobu, to je to, automatski zaboravljaš osobu sa kojom si bio ili umanjuje se ta ljubav ili kako to, ja ne znam to da definišem. Osim se posle svega ti nije žao uopšte. Pa ne, gledaj sad, kažem, ničeg mi nije žao, ja se ni zbog čega ne kajem u ovom životu, niti ću se kajati. Sve je to tako trebalo da se desi, ne kajem se uopšte što se sve to izdešavalo. Može da me osudi kogod, znači ne kajem se i tako će ostati do kraja života. Znači ne znaš da li bi ušao ponovo u realitiju? Ne mogu da kažem ne, ne mogu da kažem da, trenutno ne ulazim, ali nikad ne reci nikad, otkud znam šta nosi dan, šta nosi noć. Da, ponude neku ozbiljno dobru sumu novca? Pa ne znam, kažem ti, opet, zavisi od svega i svačega zavisi. Ponosti od toga kako si sad krenuo s muzikom ovdje, da li pravi momenat, da li... Da, i opet, ne znam, ja kažem, ovaj, sada bi se sigurno da uđem u reality predstavio onako bolje. Znači, stvarno bi se trudio da ja budem ja, ali opet mogu da kažem i opet mogu da uradim nešto neočekivano, razumiješ, kao ča možemo svašta da očekujemo, znaš, tako da nikad ne reci nikad, vidjet ćemo šta nosi dan, šta nosi noć, ne znamo, vidjet ćemo. Reci mi, što se tiče muzike, malo prije smo pričali, rekao si da spremaš dve neke nove pesme koje su brutalne. Da, ovako, sinoć sam napisao refren za tu jednu novu, dobio sam neku matricu i matrica je ludilo. I znaš kad me matrica na prvu izvoza, tako da za tu drugu garantujem da će biti ludilo, garantujem. A ova prva je top, ova prva je stvarno top, to će biti duet. E sad, koja će pevačica? Biće pevačica. Koja će biti u toj pesmi, vidjet ćemo. Prvo da završim to, ovih dana treba da uđem u studiju da je usnimim, evo da ću da ponudim, vidjet ću koga ću da odaberem. Par pevačica je u igri, pa vidjet ćemo koja će da prevagne. S kim ti volio da snimaš ovako u narednom periodu? Možda ne sad tu pesmu, nego generalno? Pa ne znam, gotivim, Anđelina mi je super, Elena mi je super, ne znam, ima dosta njih, Breskvica mi je super. Ne znam, zaboravio sam sigurno neko. Naveo si baš dobro onako. To su onako to vokalčine, ono, to su vokali i izvođači koji su meni ono to. Pa dobro, znači sad ti imaš pune ruke posla u narednom periodu. Da, ono, usredsredio sam se na muziku i na sebe, kažem ti, radim na sebi, radim na pesmama i to je to. Dobro, nije malo, moram priznati. To nije malo. Nije malo. Imaš pune ruke posla. Pune ruke posla, kad treba da radim na sebi, to je pakleni rad, da, to je fizički rad, fizički, kako ono, i psihički neizdrživo, ono. Da. Hvala puno što si bio moj gost, jedva čekam da izađu ove nove pesme, pa ćemo naravno da ih promovišemo i u narednom intervju. Hvala što ste me pozvali, veliki pozdrav, ćao.